Tema jutra. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić potvrdio je prekjuče da je u ranim jutarnjim satima na području Beograda Bezbednosno-informativna agencija u saradnji sa drugim nadležnim državnim organima sprovela kontraobaveštenu operaciju i uhapsila hrvatskog špijuna. Hrvatska nije, naravno, ovu vest potvrdila sa kojim zadatkom je hrvatski špijun bio eventualno u Srbiji, koje sve strane službe ordiniraju u Beogradu i po našoj zemlji, kakvi su im ciljevi. O svemu tome razgovaramo sa advokatom Radišom Roskićem, nekada i načelnikom Bezbednosno-informativne agencije i višim oficirom KOS-a Ljubomirom Karanom. Dobrodošli na Širom jutro. Dobro jutro, hvala. Jutro. E pa, naravno, evo sada vidimo da se negde ne može izbeći. Već smo imali tu aferu sa tim hrvatskim špijunom. Bili su upozoreni na delovanje jednog njihovog agenta ovde koji se krio iza diplomatskog angažmana. I to je bilo, ajde, da kažemo, rešeno tako što smo morali da ga proteramo. A u ovom slučaju, još uvek kažu, oni sami ne znaju o kome se radi, ko je taj špijun, šta je tražio ovde i više se bave Severinom nego i njihovim agentom. O čemu se ovde radi? Je li to možda pokušaj prebacivanja loptice sa njihovih delatnosti i prljavih igara na našem prostoru? Tajni ratovi između obaveštajnih službi traju svaki dan, traju do duboku u noć, traju svake godine i tako decenijama. Ljudi koji to posmatraju sa strane o tome ništa ne znaju. Metodologija je detaljno razrađena i tako dalje. Države čiji su obaveštajni sistemi na ovim našim prostorima aktivni imaju uglavnom svoje pristupe. Opšte je poznato da Sjedinjene Američke Države nikada ne komentarišu te takozvane špijunske afere. Hrvatska država se preko svojih organa u konkretnom slučaju oglasila tvrdeći da niti zna ko je uhapšeno lice i tu nije kraj, tvrdeći čak da uopšte ne mogu da shvate šta bi bio cilj. Dakle, bezbednosno-informativna agencija... To nije demantovanje, nije negiranje, ali je neka vrsta... Nekakav stav koji bi trebalo da ukaže da je Republika Srbija ovim ovakvim obelodanjivanjem te kontraobaveštajne akcije zapravo sa njihove tačke gledišta ponovo preterala da je u pitanju eto, srpski hegemonizam čak i u ovoj oblasti i tako dalje. Bezbednosno-informativna agencija kao i svaka služba koja u sebi sadrži kontraobaveštajni segment je javna služba i javni zadatak zakonom predviđen naše agencije je suprotstavljanje obaveštajnoj delatnosti stranih obaveštajnih službi. Ovo je jedan u poslednje dve godine jedan od više slučajeva u kojima se pokazalo da BIA radi svoj posao. Ono što je izuzetno važno u svakoj kontraobaveštajnoj akciji je da se ona na jednoj strani sprovodi po zakonu, a na drugoj strani da se svi konkretni zahvati obavljaju u direktnoj konsultaciji sa nadležnim javnim tužiocem. I u tom smislu cilj svake takve akcije, a za to kontraobaveštajci, složit ćete se, žive ceo svoj život, isterati, dovesti do suda i dovesti do osuđujuće presude. Takvih slučajeva u našoj i bliskoj i daljoj prošlosti ima. Još uvijek ne znamo da li je to naš državljanin koji je angažovan za hrvatsku službu radio, njihov ubačeni agent nije u principu ni bitno. Bitno je da su sprečene te namere, jel tako, i ti ciljevi da su predupređeni. Evo, gospodine Karan, šta je ono što bi Hrvatsku najviše interesovalo? Pored toga što sada, eto, vidimo, uvode vojni rok, kupuju Himarse, jačaju taj svoj vojni potencijal i kupili su neke avione nove, u stvari polovne. Sve to ne uzimaju vjerojatno da bi napali Austriju ili Italiju. A vidite o čemu se radi. Vjerovatno njihovi mediji stvarno ne znaju o kome se radi, ali njihovi šefovi službi sigurno znaju o kome je reč i o kome se radi, nego se prave malo naivni i odvlače preko Severine, to je slučajno ispalo, sad odvlače pažnju na neke druge stvari. E, prave toga slučaja, da. Ono što treba zapaziti u ovom slučaju i u ovim prethodnim, u posljednjih možda i godinu dana, jeste da je Srbija stvarno žestoko obaveštajno napadnuta. I ova drskost u radu
ova špijunska aktivnost pokazuje da se nekome veoma žuri što se tiče sami informacija i podataka u Srbiji. Zašto su te informacije toliko bitne da one rizikuju i nekakav međudržavni ugled i kompromitaciju i sve to? Gledajte, ja bih to uporedio sa recimo nekom ratnim obaveštajnim radom. Vi sad imate recimo raketu, granatu i ako imate tačno obaveštajno određen... Pa videli smo i ove albanske špijune i tako i u namenskoj industriji, što je već poseban problem. Ako imate preko obaveštajnih informacija tačno gde je lociran cilj, to je pogodak i to je uspeh. Ako nemate, to je promašaj i neuspeh. Isto je ovde. Oni istražuju gde Srbiju treba udariti, a da to bude pun pogodak, razumete. U tome se radi. Oni sad sve to minimiziraju. Kao nije šta to u Srbiji ima da bi bilo vredno obaveštajnog istraživanja hrvatske službe. Dobro. A ja da vam kažem, hrvatska služba jedino područje interesovanja i jedina usmerenost obaveštajnog rada su Srbi i Srbija. I ništa više. Oni nemaju drugog pravca obaveštajnog delovanja. Oni utiču i na određene te krugove i u Muslimansko-Bošnjačkoj federaciji, na Kosovu i Metohiji, delom i u Crnoj Gori, je li tako? I taj njihov rad se primećuje, je li tako, u regionu. Šta je cilj ovde da zadrža lidersku poziciju, da Srbija ne raste? Oni kažu, evo, ovo je njihov bivši ministar unutrašnjih spoljnih poslova, Miro Kovač. Evo, Miro, dobro, ajde. To nije Mirko, Miro. On kaže da je to demonstracija moći Vučića koji ima dobre odnose sa silama svetskim. Bio mu je, kaže, u poseti Si, Šolca, sad dolazi, kaže, Makron, pa demonstrira neku moć. Je li to moguće da može tako da se, ajde, kako bih rekao, iz njihovog ugla nekako pokuša Srbije označiti kao nedemokratska država? Da, kao što sam malo prije i rekao, dakle, mete obaveštajnih napada su zapravo ciljevi koje je gospodin Karan malo pre pomenuo. To je, dakle, ono središte, to je meta koja će najviše zaboleti, a koja će drugoj hrvatskoj strani zapravo otvoriti prostor za preimućstvo. Kad je u pitanju hrvatska obaveštajna služba... Naročito su angažovani sad oko Jadra. I ne samo Jadar, nego, dakle, izučavanje ličnosti pogodnih za takozvano vrbovanje, izučavanje političkih odnosa između političkih grupacija u Srbiji, posebno interesantna i značajna oblast, vojni segment, naoružavanje, domaća proizvodnja oružja, vojne opreme, robe dvostruke namene i tako dalje, naši odnosi na međunarodnom planu, kontakti, kojih ima, kao što vidimo u poslednje vreme, su tri svetska lidera zapravo bila u poseti Srbiji i predsedniku Vučiću. Dakle, očigledno se radi o tome da je važno koristiti one resurse koje Hrvatska obaveštajna služba zapravo ima kad je u pitanju Srbije. Poznata su nam, naravno, i osetili smo žestoko ratna zbivanja u ovim poslednjim ratnim sukobima na jednoj strani. Ta zbivanja za posledicu imaju stvaranje jedne dobre regrutne baze. Znači, stanovništvo je do tog rata i u toku tog rata bilo potpuno izmešano. Dakle, od mešovitih brakova preko imovinskih pitanja, veliki broj državljana Republike, odnosno građana Republike Srbije, koji su, dakle, izbegli sa teritorije Republike Hrvatske, ima imovinski interes na teritoriji Republike Hrvatske. I tu može doći do ucena. I tu se koristi, dakle, uz odgovarajuću dozu avanturizma, koji ja nesumnjivo vidim i u ličnosti ovoga lica koji je uhapšen zbog špijunaže. To je, dakle, ta regrutna baza koja se koristi, ljudi se ucenjuju, ljudi su slabi, ima tamo i nečije dece, a čiji roditelji žive u Srbiji, braće, sestara i konačno, ponavljam, i to imovinsko pitanje. Odlična regrutna baza za
Članom 315 našeg krivičnog zakonika je opredeljeno to krivično delo, definisano špijunaže. Dakle, ko saopšti, ko preda ili ko učini dostupnim. Koja je zaprećena kazna za takva dela? Za taj stav 1 je kazna od 3 do 15 godina. Ukoliko je iskonstruisana i zaživela obaveštajna mreža od 5 do 15 godina, ukoliko su nastupile teške posledice, to je već onda... najmanje 10 godina zatvora. Dakle, vrlo ozbiljne kazne. Ne samo kod nas, svuda u svetu. Pa mora negde tako, da. Videli smo, evo, Ljubane, i sad ta delatnost njihova i razmena podataka sa tim mrežama u regionu jeste nešto što može biti opasnost po nas. Kad pogledamo i ovo delovanje onog albansko, kako bih rekao, tiransko-prištinskog špijuna, da sad ne govorim nešto drugo. Videli smo šta je on prikupljio, koje podatke. On je snimao kretanje vojske, vojnih kontingenata. On je pravio neke spiskove, tamo prosleđivao. Šta je u principu tu interes? Pa vidite, kad je u pitanju konkretno taj špijun koga spominjete, on je neki viši nivo špijuna. On nije običan špijun zato što je imao svoju tu špijunsku mrežu. Predstavio se kao radnik BIA, što nije bio, ali tako? Da, imao je lažnu značku BIA koju je zloupotrebljavao. Tako da je to stvarno visok nivo i iz toga se vidi da je on bio vrlo dobro pripremljen, obučen i tek je trebalo da on pokaže te svoje mogućnosti koje bi bile zaista ono teške po Srbiju. Srećom... Pazite, on je postavljao kamere, snimao kretanja ljudi. I sreća je da je naša služba ili naše službe uspjeli su da ga spreči. Rekao bi nešto o tome zašto oni sad u zadnje vreme tako uspevaju to da rade. Negde je velika stvar jednog špijuna negde otkriti, a ovde padaju čitave špijunske mreže što uspevaju naši operativci i njihovi šefovi. Imali smo slučaj sa hrvatskom predvodom, bugarskom mrežom, sada ovom albanskom. I sad, zašto odjednom imamo takve uspehe? Nadam se da će moji kolega se složiti sa mnom. Ko više radi, ko je više u vatri, ko je više u akcijama, taj stiče veliko iskustvo i praksu i ima veliku kreativnost u tom kontraobaveštajnom radu, postavljanje zamki koje kakvi i uspevaju u radu. Mislim da su naši operativci sada, siguran sam u to, među najsposobnijima u Evropi, upravo zato što je Srbija najugroženija po obaveštajnim pitanjima u Evropi. Ali bez obzira što oni vide da naše službe imaju ogroman uspeh i opet napadaju tako drsko, znači njima se žuri. Hitne su informacije, a iz toga se vidi da postoje nekakvi konkretni planovi ugrožavanja Srbije. Da li je to planiranje prevrata u Srbiji, gde one imaju svi aktivno učešće i veze sa ovim unutrašnjim prevratničkim snagama, ili je to usput i priprema nekog vojnog rešenja situacije na Balkanu. I tu su aktivni da Srbiju ograniče u naoružavanju dok se oni maksimalno naoružavaju. Da, te pripreme za taj neki eventualni ishod nisu ni naivne i čini se da je to već vidimo. Videli smo onog austrijskog srbomrsca koji već ponovo najavljuje neku potrebu bombardovanja Beograda. Mnogo tih glasova stiže iz regiona raznih vrsta, a i iz Beograda, nažalost. I kad to čujemo, pa nije nekom, možda njima nije ni problem da naprave ovde mrežu. Ima ovih koji se sami nude. Pa tako, javno se nude ovde. Moram reći, na sreću, izgleda da je veliki problem. Padaju. Da. Dakle, očigledno, naš kontraobaveštajni segment deluje. I to kao građani Republike Srbije, dakle, moramo se sa zahvalnošću okrenuti i osvrnuti na takav rad. Znate, kontraobaveštajni rad je prosto sinteza nekoliko faktora. Uz obavezu da kontraobaveštajac bude jedna kompletna ličnost. Dobro. Uz neophodnost da bude potpuno opredeljen. Dakle, da ne razlikuje dan, noć, državni praznik i sobstvene nekakve potrebe. Često
na ličnu uštrb, na uštrb svoje porodice i tako dalje. Ta upornost, tehničko znanje koje je neophodno, sposobnost da motivišeš ljude koji su sa tobom u timu, to je jedan filigranski posao. Dakle, moraš prepoznati obaveštajca, moraš dokumentovati njegovu aktivnost kroz operativni rad, moraš prepoznati njemu bliske ljude, moraš napraviti sopstveni operativni izvor, moraš imati dovoljne sposobnosti da tu primenjenu tehniku na odgovarajući način eksploatišeš. I konačno, ali ne i najmanje važno, je moraš biti sposoban da u kontaktima i u korelaciji sa tužiocem tu operativnu dokumentaciju pretvoriš u sudsku dokumentaciju. Da, da. Kontraobaveštajci, da, ja mislim 99% kontraobaveštajaca, nikad ne vidi špijuna, a stalno protiv špijuna radi. Tek neki srećnici kojima se sklope sve te kockice uhapse špijuna. To je, dakle, ono zašto kontraobaveštajar živi. Dobro. Ono što možemo da vidimo, to su reakcije njihovih zvaničnika i čuli smo ovog Plenkovića koji kaže da vlada nema pojma, da oni ne znaju ništa, da ne mogu ništa da kažu, da ništa ne znaju. Jednostavno, nevjerojatna količina neobaveštenosti jednog premijera. Amerikanci to odbijaju da komentarišu. Masa drugih zemalja ne želi nikakav komentar da da. Dakle, to su potpuno individualne stvari na koje ne treba obraćati pažnju. Pa ko je očekivao da će reći da, eto, kajemo se, baš smo bili usmerili na pravilnu mrežu, pa neće to. To nije, naravno, nije normalno. Pogotovo njima nije svojstveno. Tako. Samo da se nadovežem na ovo što kolega kaže. Ozbiljne države, one ne komentarišu to zato što im je jasno i svesne su da su krive, napravile su problem i pokušavaju da ga reše na drugi način, direktnim kontaktom, dogovorom i tako dalje. Čak znaju i da čestitaju, kaže svaka vam čast, radili ste stručni posao, dobro. Međutim, ove neke države i vlade koje ne znaju kako se to radi, oni tako izleću i sami sebe kompromituju. Ako se već kompromitovala služba, ne mora i vlada. One uleću u te zamke i sami sebe kompromituju pred celim svetom. Znaće se ko je taj čovjek, koliko sutra, preko sutra, nije bitno. I šta će onda da kažu? Da. Tako oni ne vode računa o tome. A ove ozbiljne države, oni ne bi komentarisali, ali bi stupile u vezu diplomatskim kanalima i rekli dajte da vidimo šta je to bilo, da se dogovorim. Dobro, ovdje možemo primijetiti da je tu eto, došlo do raznih pokušaja da se ta afera sa tihvjerovskim špijunom zatvori kroz jednu pevačicu. Pre toga su hapsili čovjeka koji je išao tamo tako u svoj kraj, dakle su poreklom njegovi roditelji, baba i deda, tako, gospodina Berića. I imamo presude po 15 dana zatvora i ljudima koji su pripadnici jedne srpske, možemo reći, jedne srpske pevačke grupe, Jandrino Jato, zbog pesme Jovan Dalmatinac, koju je okačio jedan od njih na YouTube ili negdje već. Zamislite vi sad, dokle oni idu, osudili su čovjeka zato što je to u Novom Sadu okači tu pesmu. Srba u stvari u tome što oni imaju sad tu dva pravca nastupa, njihovi ti obaveštajni službi. Jedno je pritisak. Jedno je maskiranje ovoga što se dogodilo, odvlačenje pažnje vamo na drugu stvar, Severinu, što nije ni uhapšena, ni pripremljena. A nije ni dostojno pričati o njoj, da. Jeste, ali ovdje treba zapaziti da se oni svojski trude, jedan segment, širok segment rada Hrvatske SOA-e jeste da se ne ponište rezultati etničkog čišćenja u Hrvatskoj, posljedice Bljeska, Oluje i tihog tog proterivanja. Znači da se spreči povratak. Da se spreči povratak. I šta je tu najbitnije kod toga? Tu je mnogo važnije uhapsiti nekog ko je potpuno nevin i maltretirati ga, zatvoriti ga, osuditi ga, jer onda ovi ljudi koji bi se vratili tamo u Hrvatsku kažu pa kad su njega uhapsili, koji nije stvarno ništa kriv, ja ne smijem ni da pomislim da idem tamo. Znači, to je jedna tehnika perfidna, smišljena, čitava nauka je napravljena od toga koju sad
kopiraju i Šiptari na Kosovu i Metohiji. Iste metode primenjuju i savjetnici hrvatskih uče kako da oni sada vrše taj pritisak paradržavni na Srbe da bi se iseljavali sa Kosova. Govore o, zamislite sada, da jedan predsjednik vlade daje pudu podršku nekakvoj pevaljki poput tog Plenkovića, što je onako mizerno oko ovog slučaja, kao nemaju pojma. I na kraju krajeva primećujemo da je došlo negdje do nekog, kako bih rekao, pokušaja da se za sve to opluži Srbija. Da kažu, eto, Srbija je nedemokratska, oni maltretiraju. Sad su našli opet nekog pevača koji je kao nešto pretresen. Možda su mu našli drogu, možda je nešto drugo u pitanju, ali ima pravo, ali tako svaka granična policija da nekog pretrese. Tako je. Prilikom ulaska i izlaska. Ustanovi identitet, izvrši lični pretres prtljaga, to su uobičajene stvari koje se rade svud. I sad je Srbija zbog toga nedemokratska, pazite. E, to je ta isto jedna vrsta psihološko-propagandnog obaveštenog rata. Na neki način možemo reći da je i to prisutno. Prisutno, svakako. Pa to je uobičajeni šablon ponašanja kad su u pitanju odnosi između nas i Republike Hrvatske. Na jednoj strani. Na drugoj strani, da ne propustim, samo da navedem i sljedeće. Hrvatska obaveštajna služba, odnosno obaveštajni segment, oni su tek pre izvesnog vremena zapravo napravili jedinstvenu službu od kontraobaveštajnog i obaveštajnog segmenta i postali jedinstveni organizam. Sve u svemu, iako je u pitanju zemlja Evropske unije, u pitanju je mala služba, male službe se veoma često stavljaju u funkciju velikih službi. Dakle, pitanje je da li je ovo jedinstven prikupljanje podataka ove vrste u konkretnom slučaju isključivi interes Hrvatske ili se iza toga krije i interes nekih velikih obaveštajnih sistema. Zašto su oni ovdje, možemo reći, najistureniji? Zbog jezičkih minimalnih razlika, jel tako? Zbog regrutne baze koja postoji. To je odličan upliv. Imali smo iskustvo života u istoj državi, a sa druge strane, ovo što kaže Ana Brnabić, oni pričaju o demokratiji, Vučić ne može da ode da se pokloni scenima pobijenih i nevinih ljudi u Jasenovcu. Teško je govoriti sad u tom kontekstu o dobrim namerama. Evo vidimo seriju napada na decu i srpske povratnike u Mostaru. I to od strane što hrvatskih, jel tako, hrvatske, što muslimanske zajednice. Sve to je jedan komplet pritisaka. Tako je. Vrlo složenih pritisaka, perfidnih pritisaka, pritisaka koji će tražiti razjašnjavanja iznad svega odgovarajući stav i poziciju našeg državnog vrha. Jer u sferi politike koriste se sva sredstva. Dakle, i deca, i žene, i imovina, i rođački odnosi, i bliski rođački odnosi, sve se to koristi kao sredstvo za otvaranje i stvaranje obaveštajnih izvora, obaveštajnih mreža i tako dalje. Da li je sad, možemo reći, taj hrvatski obaveštajni aparat negde uzeman i u strahu od toga šta će sve ovaj njihov agenda kaže, ali tako? Da li će im biti razbijena i mreža? Vidimo da ni naše službe ne izlaze sa podacima o kome se radi, šta je radio, koje podatke je prikupljao, čime se bavio. Pa vidite, ja imam utisak ovo što kolega kaže, to je apsolutno tačno da su ove male službe balkanske ekspoziture velikih službi na zapadu. CIA, DIA, BND, MI6. Evo, bio je direktor CIA ovdje, mislim, nikakav problem, šta? E sad vidite, jedan od razloga zašto se koriste ove službe i zašto one to rade, kolega je dobro naveo, imaju odlične uslove za regrutovanje špijuna, izučavanje ljudi i tako dalje. Daleko bolje nego neke velike službe. Ali ima još jedan razlog, a to je što velike službe guraju ove male balkanske da se kompromituju, da im se provaljuju te mreže, a one ostaju po strani. I drugo, mogu da rade neke poslove, ajde da kažem, gospodske, da vrbuju neke značajnije ljude na visokim pozicijama koje će pretvoriti u neke spavače koji će u kritičnom trenutku, recimo, odraditi svoj posao, da ne odrade nešto što treba ili da urade nešto naopačke, da nanesu štetu Srbiji. I kod destabilizacije Srbije oni će biti jako važni. A ove male guraju da se kompromituju, ali vidite, niko na
Zapadu u tim medijima njih ne osuđuje da je špijunaža, da je to krivično delo, da je to suprotno međunarodnim konvencijama i zakonima. A možda im podviknu da su nesposobni ovako usput. Njima, ali to mi ne znamo. Ali dobro, mi ćemo da pratimo ovaj slučaj i nadamo se da će biti uspeha i dalje u radu naših bezbednostnih službi. A što se tiče agenata, pa šta da im kažemo kad oni već ne znaju ko je. Uvijek je bilo i bit će. Hvala vam puno na učešću u Novom jutru. Idemo, poštovani gledalci.